se u prst ubuo Brana. Potekla krv 2-3 kapi. Brana digao strašnu dreku, ko da je video čitavu reku. Ne boj se, Brano, druže moj, telo tvoje je savršen stroj. Napravit će ti toliko krvi, koliko treba da budeš prvi. Samo da paziš ko da gaziš i trnju blizu da ne prilaziš. Krv život naš i pamti Brana, treba mu samo zdrava hrana. I sportom mora da se bavi, telom i duhom da ojača. Treba da pazi sa kim se druži i čime ga neko nudi i služi. Druži se s prirodom, trči i skači, telom kruži i život naši. Brana se češka važno po glavi, naučio je gde se krv pravi. Trči i skači i bit ćeš jači, krv život znači, krv život znači. Bravo! Bravo.